Dragane, moj dragi, dobar dan. Dobar dan. Jesi se odmorio? Jesam, evo, od jutra sam čerku vozio u vrtić i bio na treningu. Sino si mi poslao sliku i oborio si me stogu. Čim si stigao, dečica odmah sa tatom. Jeste, jeste. Uželjeli su mi se puno i ja njih. Mali još nije svetna, ta čerka me gledala, oduševljena, gledala je, puštala je majka baskete. Tako da, ništa, kažem vam, od jutra trenirao i evo sad doručkovo i čujemo se. A supruga je skakala, je se nervirala, je se radovala, naravno. Pa kako nije, ali ne sme da gleda sve, upalila je pred kraj s Partizanom samo.